Doszło, droga. O, już wie, no, I zaraz i się i zaraz mnie. Jest. nie. I'm on stream. Top. D. Napisao si nešto. Pamata. Evo ga, uživo. Piše mi stream starting soon. Isto. Evo škorpion, kad će laju. Dobro. Dobro. O Bože. No to. No to. E, kako se... Oh, hello, my friend. Kak se buda? Kad će live, kakav live? Škorpion. Pa to ti je stream. Pa stream, to ti je to isto. Kurac, kurac. E, čekajte, čekaj. Sad ću setam Škorpionu i Ruletu za moderatora na live. Go. E, sad ste oboje moderatori. Pišite sad našto u chat. To je to. No. Čekaj da, to je to. Evo mi izašao lepo od scena, tako? A YouTube? Pa ti vidiš bre šta piše? Aj sad, aj nek neko, nek mi se sad suba na kanal, da izađe ono kao... Kako vam objasnim, da mi izađe ono... Evo. Pikachu da izađe da prič kao. A misliš da će neko donira? Ma nemoj niko da mi donira bre, strudi. Daj im samo da namestimo to. Nimo da lepo izlazi. Nek se neko suba i neko ključi zvonce i će vidimo da će izađe. E, a si napisao... Na što zovete?
Neko bi se, ali nije mi izašao ono dole kao hvala na subscribe, ali izašao Pikachu, tako? Ma mi izašao Pikachu kako drži. Da. Evo to je to. Aj, hajde se joinamo neki sad, će igramo nešto upam PUBG. Vi reklamirajte tamo da se uđe u trending. Šta ja ne znam kako je vidite na live-u. O, troje me gledaju, to je to, idemo prije pobjeda za mene. A vidiš, vama, kad ja izađem, kad ja idem kao alt-tabom, vama se zaledi slika u igrici. Da. Ne, zaleđujem se, ne. Google. Aj, reklamirajte nešto, već. Molim vas. Please, my friend. Što? Viš, vama se zakočilo, vama se screen zakočio. Evo, sad ću idem na starting soon, da vam stoji tako. Dok se meni skida, dok se meni, ovako zove, ulazi na server. Pa čim, ono, ja ću prebacim scenu. Zati, vi se čujete u live-u. Samo da vas obavestim. Šta? I vi se čujete u live-u. Da vam ti posto zavisnik. Uho, mi kaže. Hvala. Dragane, ajde ulazi na ovaj link da se subscribe-uješ. What the fuck? Čuti, bo je pouporio sam stream, majmuniš. Majmunišam se na ove YouTube. Da znaš, nemoj se brineš, nije neko će meni live, nego vama se zaledila slika jer sam ja namestio. Čim ja izađem iz screena, kao vama se zakoči igrac. Mogu upam da uđem u Brawlhalla pa ćeš da vidiš. Neko će ništa. Šta kažeš? To, crkni. Šta je bilo? Govno su besilu. Stanoviću. Kaži. Kad će stream? Pa, kao za čim mi se kao update-a. Znaš, kad ulaziš na server pa kao čekaš da ti se... Čekaj. Mnogo mi laga kad sam na Discordu. Da zna se. Laga mi kad smo na Discordu. Izvinite. Igraću ja LOL. Da znate. Neće biti ništa od MTA. Idemo prije. Znači, ljudi, idemo stream League of Legends. Samo da namestim sve. Back.
Sad ću onako da vam namestim lor na ovo starting stream soon. Live, live, live. Prvo ćemo da idemo malo na običan League of Legends. A pa sad idemo na... Upsujemo nešto da testiramo sa ovih, to je to. Evo da ćemo dodamo video capture device. Ne, ovdje, to. Da vam dodam log. To mi treba sad. LOL. Don. Čekamo da se učita. Ovdje da namestim. Go Fajans. Don. Favorite, favorite. Može tako? Mislim da ovako može. I na live scenu ću staviti roll. Dobro to kad se start. I to je to. Mislim da mi meni odgovara. Znači idemo samo sekundu. I možemo polako da krenemo. Ja ću startati trening mod, prvo da malo se zazimo s VS-om. Ako i kako radi možda neka jako flash, ali mislim da to ne može. Hoću da minem ja sva pa zato. Mislim da bi to bilo superiška. Sad ću vidjeti. Da ja da pogledam samo na telefonu da bi mogu da čitam i chat. Ja mislim da i ovdje mogu da čitam chat, ali... Ovako.
Da pogledam live, to mene zanima. Death is like the wind, always by my side. Sad kad se starta, ja ću vama da ukrenem scenu. I to će biti to. Mislim da bi to bilo to. Hvala, Škorpion. Biće nešto valjda. Za jedno 7 dana ćemo možda snimati CSGO, pošto sad ne mogu da sam dobio cooldown. Možda tek nešto za nedelju dana bude. Sada ćemo da okrenem scenu čim se mene učita. Scena. To je to. Samo sekundu. Namještam nešto. To je to. Da pogledam moj livestream. Sad ću ja da obrnem scenu. Game capture, to. Properties. To je sad valjda ovo. Da koči malo livestream pa ću da provam kod da će da koči nešto. Welcome to Summoner's Rift. 30 seconds until minions spawn. Sad ću da dodam game capture. I to je to. Valjda je to to, valjda sam namestio.
И той то. Да, ме чуете? Да ли ме чуете? Da li me čujete? I... Možemo da gledamo malo da testiramo. That's a pretty word. Sad ću uzem to. To. Ne, neće da. Čekajte da uzem ga. Mislim da bi to bilo to i ovo. Znači se teleportujem ovdje. A sad ne znam da će to da radi. Ovo. Da je ovako pa da pokušam da radim eco flash combo. Nije to jako baš onda. Ne znam, te ne može. Jedem da ga utamo, čisto onako. Koliko sam ne primio? Hoću da uradim flash. To. I to, spawn. Mislite o tome da ja minem. Jasno. Hoćete nekad da snimamo live? Čekajte da uključim chat. Da streamamo. Bravo sam da snimamo live, kako se retardiram. Možda mogu da... Njega s vetrom da to vidi. Mhm.
Тоа се само да тестирам нешто. Да ставим да ме не чуете некој, да ме не чуете некој, некој јас. Што ми се само да ставим некој музику нешто. Кај ми е песина. Šta sam se pjesio, ovo sad je 20. Čekaj, ja da to smanjimo. Kusto. Da podignemo FPS, brugac. Opa, sad sam ga preterao. Ajde na ovo ba. Shadow ću da stavim na off, ali možda stavim na nešto na minimum odpuca. Ajde možda. Ovo se diži do 30 FPS. Idemo da igramo jedan meč. Čekaj da ja ponim. Eto je tu. Ne znam što stoje ovako starting soon, ali ono. Malo to namestim sta. Sad smo digamo jedan meč. Ajde, buš, odigram Yasuo i Ana i Ana za drugo. Koji je minut? Može igramo na zajedno. Dvoje četvrti mora, ja sam. Znači, ću mid. Bravo, draft pick, mid ću da idem. Bravo, a šta se grupiram? Znači mid i... ne To je mene što se teško dobija, a posle ćemo možda da igramo samp, ne I da ovo što ne bude coming soon. No, ovo je sad. E, tako. Da mi ovo bude ovako.
Imam lajevca, no i kao. I ovdje ću opet da stavim nešto. Evo ga, znaš što meč? Ne, mogu da izađem sad, ne vodim se stata. Jebi ga sad. To ćete vidjeti reakciju mogu da krenem da lajvam. Samo neću da pikam i to je to. Da ću da pikam nešto. Su banda dobijem. Sam ću banda godinu. E. E. Čekaj da stavim običan, stavio sam pušku tako. Lazare. Me čuješ? Čujem te, čujem te. Čekaj da stavim običan ovaj djavo. Stavio sam pušku tako. Lazare. Molim. Kaži i pozdrav za YouTube. Snimam. Ne snimam, nego live. Hoćeš ti u live-u da budeš. Kog ti igraš? Jasu. Kupio si ga, neke ne. Češ da igramo jedan na jedan se zebam. Ne, bre, igramo ovo, obično ovo. Šta da radim da budem popularniji na ovom YouTube-u? Ne znam ja. Daj link od live-a. Čekaj, ovako se zovem. Laksaja. I ti će nađeš, live se zove nešto, tri tačke. Neki gaming ever dies, to ono što? Da. Da i napiši nešto u chat i subscribe-u se da izađe Pikachu. Da kaže hvala ti za subscribe-u. A sad će još čim. Ovo je moj bran, čekaj. Ajde što ovo toliko traži, si banovan ili? Nisam banovan nego... Znaš ovaj ide. Da, mora se čekamo 4 minuta tamo. Ajde. Ajde bre, subscribe se. A? Subscribe se. Evo. Ja ovako ću stoji, će više ovako ću stoji poznan, će izađe Pikachu i će kaže hvala na subscribe-u. Ja ću da igram ovog gre Yasua.
Mogu te učim, učio me sinoć, Nenad. Mene niko nije učio, pa znam. Imam 5800 vidjao na Blue Essence. Ti? Ja imam 169. Ajde, subscribe-uj se, bre. Čak da se ulogujem, razgovorio sam šit. Znaš kako se čujemo, ba tu isto? Ne, moram preko Microsoft. Eće mi stojiš ti kao zadnji subscriber. Kad si počet da snimaš? Danas. A? Danas. Mislim da sam ulogovan ovdje se, čekaj samo. I to fora... Kako zove? Već 10 subscribera i više sam zaradio. Skoro? Minuti, 30 sekundi. Čekam tebe da mi izađe Pikachu. Čak i mene zjebao nešto je Edge. Evo. Evo ga. Dinkar se zoveš Lata Sajps. I sad se subscribe-uj i izaći će Pikachu. Sad ne znam, nije teo da mi radi onaj tekst, ali izaći će Pikachu, to znam. Kako gleda korisnika? Ja i ti samo. A bilo je, sad ti kažem. Evo ti subscribe. Čekamo da izađe. Ko će igraš, beše Yasuo? Tako, što neće da izađe, čeki. Subscribe-o sam se. Nije još stigao subscribe. Uključi i zvonce, pokušaj uključiš i zvonce. Uključio sam i zvonce. Gde mi je? Uključio sam, brate. Nije mi još stigao subscribe. Napiši nešto u chat. Evo, napiši. Čekaj bre, mora da napravim kanal. Pa moraš ti još. Pa to mo... Evo, napravio sam ga, sad ne znam da se pojavi. Skoro ti prilazio i bam, ti vidi. Evo, prošlo. Si stiglo? A? Nije još. Evo ga. Probaj da se unsubaš pa da se subaš, ne znam. Evo. Ajde mi, čekaj da uđe samo ovaj djelo. Na stream. Ajde. Ne, evo ga nešto. Vidjet ćeš mnogo dobro, vete, sam stavio ovo gore sve 3D, imam i ovu scenu isto. Lule, lule. To je pisao jedan jedna budala. Ajde sam se tišao. Evo, prekini praćenje sub... Evo, subo sam se. Čekam ovdje. Ajde da vidimo sad. Da će dođe Pikachu. To ne izlazi, bret. Meni ne stojiš ti kao zadnji follower.
A to ono se automatski stavlja. Čekaj da probam. Ajde! Ja ću lastan part i poću dužim ponovo. Evo, sad ću da lastan. Ajde, stavlji fajn meč. Jel? So, ja samo znam da sam ti se subscribe-o i tjeta. Ne, ne, to ništa zvon. I fugir sam iz zvon. Ja ću igram Yasuo. Važi, važi, ajde. Igri ti Ranger, ti je dobro, samo neka Ranger. Pa, dajte. Znači ja jungle igram, a? Da, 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 igra i jungle. Čekaj, da uzmem odmah, još ću uzimaj. Mislim da. Igram mid. Piši jug brde. Čekaj da ovaj... Ne čuješ ti? Čujem te. Čekaj, ja stavio smite, čekaj da ovaj teleport ustaje. Evo kako. Više jungle. Čekaj, ređemo. Jel meni nešto zajebava šta, evo? Smo njima mislili. Evo, nešto se lokom, svi su. Prikini, brate, taj live, molim. Ili... Ne molim, tako ja ću, ali...